Gde je glavna tema zakon o železnicama, tu je pravo mesto da se daju odgovori o ukidanju železničkog putničkog saobraćaja u Timočkoj krajini. Svi predlozi na odboru za saobraćaj su usvojeni jednoglasno, ali je to jedno pitanje ipak ostalo bez konkretnog odgovora. Molim vas znači da mi neko odgovori na to pitanje jasno i glasno. Prvo, ko je to smislio, a drugo, da li tako nešto uopšte, da li se planira u budućnosti, zato sam i mislio da će danas biti ovde ministarka. Ipak ministarka saobraćaja Zorana Mihajlović sednici odbora nije prisustvovala, a oni koji su tu bili u ime ministarstva nisu imali odgovor. Ja sam danas ovde zbog, da kažem, kao predstavnik ministarstva vezano za davanje odgovora na izmene i dopune zakona o železnici, a odredbe zakona kojima se reguliše obaveza javnog prevoza, putnički saobraćaj i pristup mreži nisu ovim izmenama i dopunama obuhvaćena. Obratio sam se odboru i ovo uputio kao poslaničko pitanje ministarki Mihajlović. Sa ili bez konkretnog odgovora nadležnih, članovi odbora podržali su Mirkovićevo pitanje i njegov stav. Ministarstvo saobraćaja će ponovo da sagleda plan železnice u kojem se pominje ukidanje saobraćaja u Timočkoj krajini, a Saša Mirković biće na strani građana i protiv ideje nadležnih. Za te građane je to preko potrebno, nekim je to jedini prevoz, znači od tačke A do tačke B u Timočkoj krajini, mi ne smemo da ih ostavimo bez tog prevoza i ja se nadam da će ljudi iz ministarstva imati više razumevanja. Članovi odbora podržali su predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o železnici i o dopunama o bezbednosti železnice. Sednici je predsedavao Milutin Mrkonjić, a osim stalnih članova odbora prisutan je bio i Saša Stojanović, pomoćnik ministarke Zorane Mihajlović. Jelena Milevski, Moja televizija.